Prošle subote 26. Smo imali nastup u Đurđevu, to su pevačke grupe, takmičen u pevačkim grupama, da se ne zaboravi, učestvovalo osam grupa, bili su gosti iz Slovačke, folklorna grupa, i uopšte smo zadovoljni sa tim festivalom, znači već dugo godina nastupamo tamo, prijem je jako bio dobar i mi smo jako dobro prošli. Organizator je KUD Taras Ševčenko iz Đurđeva.